O, dobro večer, gospodine, gde si? Dobro večer, tako je legenda. Gde god je, tako je dobro provod, jel tako? Uvek, gde sam ja, to je vesela atmosfera, dobro zezanje i uživamo. I dobre ribe? Uvek, a bez riba se ne može. Maja, gde je? Maja je na jednoj drugoj, na rođenom kod Ane Radulović, tamo sam bio, ja sad moram da ispoštim našeg velikog prijatelja Mirka, kućnog prijatelja, i prelepo mu je bila ova kolekcija što izbacuje novo, tako da sam uvek uz Mirka, velika podrška. Tako i kad ćeš ti da se oprobaš kao maneken? Vidi, skocko si se, boga mi si za modnu pistu, da ti ja kažem. Znači, komotno. To da reklamiram debljinu. Slušaj, sve su ti oversize u modi, znači, manekinke, manekeni. Mogu bi da se prošetaš malo. Mogu bi da se prošetaš malo, da. Čime ti se bavio ti taki, recimo, pre nego uopšte što si dobio Maju, što si uopšte ušao u ove vode? Ja sam bio profesionalni fudbaler, ja sam nekada igrao i u Švedskoj, bio sam i u Nemačkoj, igrao sam ovde za prvu ligu, tako da mi je bilo svuda. Bravo, čoveče, znači i Messi, i Ronaldo, i ovi... Ljudi me znaju iz nekog drugog života, iz neke druge priče, znači ja sam držao kulturno-umetničko društvo, kafić gore, znači u kulturno-umetničko društvo 25 godina, tu su sve akademski građani, tako da mi sva ta deca znaju širom bivše Jugoslavije. Čekaj, dok si stigao sa fudbalom, što nisi otišao dalje? Ne, imao sam veliku povredu, povredio sam kičmu i tako da sam morao da se vratim posle iz inostranstva, onda sam otvorio ovde par restorana i svoje biznise, imam nešto u Švedskoj, neki biznis sa kumom, tako da... Odakle mi pare, eto. Čovek biznismen. Eto odakle ti pare, da. Dobro si sad dao odgovor, s obzirom na to su se mnogi pitali nakon onog snimka kad si izvadio što s para, koje danas nisi izvadio, džepovi prazni. Nisu, džepovi su puni. Puni? Daj da vidimo, molim te. Znači, znaš koliko to ljudi vole? Ljudi vole. Pa ne, malo je više i degutantno. Nije degutantno, ne. Zašto pa treba? Čovek radi, pošteno zaradio. Čovek pošteno zaradio, a 50 se su sada, jel? Pa dobro. Maja lepo zarađuje tamo, Maja se bavi reality show, Maja super zarađuje, tako da Maja ima svoj džeparac, Maja sad uzela još jedan stan, tako da je sve u najboljem redu. Mnogi su očekivali da Maja pobedi, svi kažu da je ona zaslužila, šta ti misliš i šta ona kaže? Pa narod je tako glasao, ja sam se nadao, Maja je bila i kod vas, na svim ankete Maja je bila prva. Narod tog trenutka možda više imao glasova, tako da ja čestitam kogod je pobedio, tako da ja ne... Ljubavna priča, znaš kako je to, ljudi se vežu za nekog. Za mene je moja ćerka pobednica, videli ste kako je izašla, kako se ulazi u, što kažu, u elitu po crvenom tepiku, onaj flaborodni, onaj kostim kad je dolazila. I sad ova haljina od 4000 eura kada je izlazila, pa vidjeli ste Majin rođendan, pa kad se dolazi sa autom Lamborghinijem po Maju, tako da je Maja prava zvezda. Prava zvezda i ono što je bitno, ona uvek uđe u finale. Ona je uvek u finalnoj večeri, koliko ja znam, je li tako? Od prvog puta kada je... Pa dobro, prve godine je bila peta. A peta je bila, da, jeste. Ali visoko mesto, s obzirom na to da nije bila toliko poznata javnosti, široj javnosti u tom. Prvi put se tad pojavila i bila peta, u onoj konkurenciji, gdje su baš bili baš jaki reality igrači. Jeste, bravo. Mnogi su te prozivali da si iznajmio auto, da si rentirao zapravo, i da se foliraš i da se praviš važan kako je tvoja, u stvari si uzeo na dan. Znate čiji auto, od koga su ključevi? Od toga auto. Od Maje? Nije od Maje, auto je od mog drugara. Od drugara? Od mog Marka. A, dobro, znači, drugar ima puno poverenja u tebe da vas poceni auto ti, da. Dobro, ne bismo to. Teki, kako ti se sviđa Stanislav Zazeta? Kaži nam iskreno. Znate šta, ne bih tima naznačio, ja ne volim da pričam o nikome, reality je za mene završen, tako da ne bih više nikome dao naznačaju. Maja ima 28 godina, Maja možda radi napolje šta god hoće, šta se dešavalo u zatvornom prostoru, to je tamo. Sad, sve što treba, pitajte Maju, što se mene tiče, od mene dosta. Do iduće sezone, pitaj da li neko zvao, mene niko nije zvao na moj lepi mali telefončić, tako da ja ne znam ko je zvao, šta je zvao, za mene je moja ćerka pobednica, ona sad uživa na slobodi, tako mnogo stižu tih poklona, voziva i da Maja letuje svuda, tako da ja ne bi uložio u Majin prijatelj. Ali da ti kažem nešto. Zatražio njenu ruku, Stanislav bi dozvolio. Znate šta, ne bih više te ljude uopšte im davo na značaju. Imam ja bolji predlog. I Mensur uživa u slobodi. Šta ti kažeš da mi spojimo Maju i Mensura? Mensur je jedan divan momak. On je bio sa Majom u Zadruzi 3, koliko se sećam, kada je prvi put se pojavio. Tako da mislim, imam mnogo lepo mišljenje. Tako da je super momak. Jel da? Znači imao bi prođu ukoliko on odluči se da... Ne, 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 ne. Ja se ne mešam u Majin izbor momaka.
neka se ona zabolja s kim hoće, sada je sloboda, neka zaslužila je 10 mjeseci u zatvorenom prostoru, tako nek ide dete malo po moru, neka uživa i želimo su sreće ovoga sveta. A kad ćemo tebe tako da vidimo reality? Sigurno su te zvali 100 puta do sad. Pa znate šta, ja majim mnogo značim napolje. Znate, kod mene su majini telefoni, kod majima Instagram, ja sve dovodim, gostujem kod vas po svim mogućim televizijama, ja sve vas, ne bitno koja televizija, ja sve vas ispoštujem, jer sve to ljudi vole da me vide na malim ekranima. Imam šta i da kažem, vjerovatno, zato su me ljudi zavoleli. Tačno, evo više ove lepotice ovde. Da, evo Misica. Tako da su lepo žene. Čestitam još jedno Misice. Sjajno. Taki, kada ćemo onu ludu žurku da pravimo? Tvoje ove godine sam preskočio, iduće godine pravimo. Iduće godine obavezno? Da, ponovo. Idemo. Bravo. Ponovo u Bajaderu. Mnogo je oko Bajadere, idemo ponovo u Bajaderu. Jeli, kako to komentarišeš? Eto, ljudi, mnogo si komentarisan, mnogo te izazivaš pažnju gde god se pojaviš, ljudi stalno pričaju kao te tvoje žurke, te, ne znam, kola, šta voziš, te, kako, ovo si vas pitao Maju, te ovo, te ovo. Stalno nešto oni imaju komentar kad si ti u pitanju. Jel ti prija ta popularnost? Pa ja nisam popularan, ja sam samo prepoznatljiv u narodu, ja ne kažem popularan, moja čerka je tamo, ja nikada nisam ušao u reality ni jedan show, ja sam tu da zastupam svoju čerku, borim se kako god znam i sa lažima i da mora potvrdim kad neko nešto iskaže, tako da ja sam taj, ljudi me znaju u širom sveta, uvijek imam, nijedan, ne, recimo nemam negativni komentar da mi neko priđe na ulici da mi kaže nešto ružno. Yes. Pa te o hejteri što napišu, ko zna ko su ti ljudi, kupe karticu, izvređaju i te bace, prema tome ja ne obraćam pažnju. Tako ali ljudi. Ti kao bivši fudbaler, šta kažeš na to, Pixi da ostane kao selektor ili... A to, to se ja ne mešam, to neke, ima ljudi koji su zaduženi. Dobro, ti kao, evo, kao fudbaler, kao neko ko ono, da. Kako ti se čini sve ovo što mi smo uvijek bila velika fudbalska nacija, da imali smo super fudbalere sve ove godine iza nas, decenije, tako da ja mislim da će sve doći to na svoje mjesto. Bravoca, bravoca, taki. Veliki pozdrav. Ne ti Majana mora, idete zajedno ili odvojeno? Ne, idemo odvojeno, ali ja mislim da će Maja ovih dana već da otputuje na neku lepu destinaciju. Nadam se, vidim da spakuje polako svačice. A ti? Ja već jedin prekustav već za... Ja ne letujem. Zlatibor, Budva, svuda sam ja po jedan dan, tako da mene ne drži mjesto. Što kaže, ideš namo? Ne letujem. Mene ima svuda. Više cica na različitim lokacijama. Da, da. A koji bi ti učesnicu sad, ko se tebi sviđa ako fizičke? Laneli, Lanita... Ne znam, ja vidim tamo da je Milenu Kačavendu nešto spopao, da priča sa njom. Ne, Milena mi je drugarica iz privatnog života. Pa to tako krenuo drugarstvo, pa onda idemo dalje. Imam jednu lepoticu, tako da ne bi dao drugima na značaju. Nema više preko mene ulaženja tamo. Čim se zagrli, tamo su već u nekom realitiju. Bilo ih je mnogo kad su ušlo preko tebe. Pa dobro, ne bih ja o tome, ali ima ih dosta. Dobro. Ali ima ih, bravo, da. Taki, mnogo ti hvala. Veliki pozdrav, volim vas. Ćao, i mi tebe isto. Hvala.